Srbije je procenjeno da ima 80.000 inficiranih virusom hepatitisa C. Jedini siguran način za efikasnu borbu protiv virusa hepatitis C jeste rano otkrivanje putem testiranja, čime je virus moguće trajno odstraniti iz organizma adekvatnom primenom. U nedelji kada se obeležava Svetski dan borbe protiv hepatitisa C, o ovom virusu govorim sa Ivanom Dragojevićem, predsjednicom udruženja Hronos. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, prema podacima stručnjaka kažu da u Evropi 2019. godine ima 3,9 miliona zaraženih hepatitisom C, da svake godine u svetu se zarazi oko 3 miliona ovim virusom i da svakih 30 sekundi jedna osoba premine od posljedica ovog virusa. Pa objasnite nam šta je to hepatitis C? Evo sad ovako. Ajde da objasnimo tako da nas naši gledaoci razumeju. Hepatitis C je bolest koja se prenosi krvlju, dakle virus koji napada našu jetru. Problem sa hepatitisom što je asimptomatska bolest, odnosno šta to znači? Znači da su simptomi toliko blagi da su potpuno neupadljivi. I dešava se da potpuno slučajno saznamo da imamo hepatitis ili da saznamo kada je već progredirala bolest i kada je već kasno i onda je problem i za lečenje. Postoje brojne predrasude kada su hepatitisi u pitanju. Dakle, hepatitisi C i B se vezuje za zloupotrebu droga. Da, svakako, to je sigurno rizična grupa, ali to nije... Za prljave ruke? E, sad ovako, eto, to je još jedna od stvari koje nam je važno da objasnimo. Dakle, hepatitis A i hepatitis B i C su potpuno različiti. Znači, različiti je put prenosa. Kada govorimo o hepatitisu C i hepatitisu B, to je nešto drugo i sada govorimo o tome. Hepatitis A je ona čuvena žutica koju dobijate prljavim rukama. Dakle, o tome ne razgovaramo. Ovi hepatitisi B i C se prenose krvlju. I dakle, kao što rekoh, jeste najveći problem zloupotreba droga. Ali to nije jedini način da dobijete hepatitis i to je ono što je problem i problem je što nema simptoma, pa dakle zapravo ni ne znamo da smo zaraženi. A koji su prvi simptomi? Na šta čovek da obrati pažnju? Evo sve ću da vam kažem. Simptomi su, apsolutno mogu da se povežu sa savremenim načinom života. A šta to znači? Možete da osetite umor, možete da osetite možda da vam bude malo muka, možete da budete blago depresivni, ali to su sve, kako da vam kažem, svi radimo više poslova, radimo po ceo dan. To je nešto što možemo da pripišemo savremenom načinu života i ne padne nam na pamet uopšte da imamo tako nešto. A ako kažemo da je osnovna predrasuda da se vezuje hepatitis za zloupotrebu droga, onda kažemo sebi, pa to ja nisam u toj kategoriji, nema razloga da o tome brinem. Ali ja ću podsjetiti naše gledaoce da, dakle, ako smo rekli da se virus prenosi krvlju, apsolutno je problematično ako odete u kozmetički salon koji ne koristi sterilizaciju koja je potrebna. Dakle, u kozmetičkom salonu moraju da se sterilišu instrumenti, isto kao i u stomatološkoj ordinaciji. Tetovaža, tatu saloni su prošli dosta toga zbog HIV-a i zbog, oni su zaista, mislim da su oni sada potpuno u redu i da to nije problem, ali reći ćemo da je tetovaža takođe i trajna šminka. Dobro, a koje sve posljedice može da ima hepatitis C? Može da ima velike posljedice. Dakle, nelečeni hepatitis C vodi u cirozu i karcinom. Dakle, posljedice su ozbiljne i to uopšte nije beznačajna bolest. Ali ono što je sjajno, sjajno je da mi imamo lekove u Srbiji, da je potrebno samo da vam se dijagnostikuje virus, imate pravo da se lečite o trošku fonda. To nismo do skora imali. Dakle, sada ulazimo u drugu godinu, skoro 800 pacijenata je lečeno u toku prošle godine. Dakle, apsolutno imamo uslove za lečenje. Virus se leči za 3 meseca. Terapija je vrlo komforna za pacijente. Dakle, nikakav problem nemate da nastavite svoj normalan život. I virus se izbacuje iz organizma. I kako izgleda testiranje? Kada da odemo na testiranje? Koji treba da bude znak? Evo, rekli ste da simptomi su toliko blagi, ali... Svetska zdravstvena organizacija je preporučila da svaka odrasla osoba barem jednom u životu napravi testiranje na hepatitise. Dakle, nisu oni to bez razloga preporučili. Posle svega ovoga što smo rekli, potpuno jasno zašto su to uradili. Tako da je preporuka da svako od nas barem jednom ode da se testira. Ali ono što je nama cilj u sledećih godinu dana jeste da, znate, lekari opšte prakse su nam izuzetno važni. Oni su ti koji se susreću sa nama, koji se susreću sa pacijentima
dugi niz godina, koji čak znaju i članove porodice. Dakle, oni su u prilici da savjetuju, oni su u prilici da preporuče, mi to svi zapravo i očekujemo od njih. Dakle, oni su nam prva stanica za otkrivanje novih pacijenata. A kako izgleda testiranje? Da li je komplikovano, da li iziskuje mnogo vremena? Apsolutno ne iziskuje vreme, nije komplikovano. Da li boli? Pa, kada se vadi krv iz vene, svakako nekoga boli, nekoga ne boli, ali mislim da je to stvarno kratkotrajno i da to ne može da bude razlog da to ne uradimo. Pravovremeno otkrivanje hepatitisa olakšava i lečenje i olakšava sve, dakle neće doći do posledica i zaista, obzirom da imamo lekove, mislim da je to pravi način da uradimo, da zaista odemo da se testiramo. Evo, rekli ste da zapravo oni koji otkriju hepatitis C na vreme prolaze bez ikakvih posledica. Da li se vas dobro razumije? Apsolutno. Da, dobro ste me razumeli. Ono što je, ajde da tako kažemo, dobra stvar hepatitisa, što nije brzo progredirajuća bolest, tako da neće se ništa desiti za mesec, dva ili tri, ali svakako je dobro da to što pre otkrijemo i da prosto odemo i izlečimo se. Između 8 i 12 nedelja traje terapija, tako da zaista imamo uslova prosto da nemamo hepatitis. Da, i koliko naši ljudi su uopšte upoznati sa mogućnošću da se testiraju? Pa, kako da vam kažem, ja se nadam da jesu, zato što zaista godinama na tome radimo. Drugo, imamo našu profesorku Ivanu Milošević, koja je žena zmaj, koja je infektolog i koja se zaista bori prvo za svoju struku, onda i za pacijente. Tako da, zahvaljujući njoj, sve ovo imamo što imamo. Tako da, kako da vam kažem, mi se trudimo da ljudi što više, da prosto razgovaramo o tome. Dakle, hepatitis nije bauk. Imamo terapiju za hepatitis B, imamo uspešnu vakcinu, ali je bitno da o tome pričamo i da znamo i da naši gledalci znaju da se hepatitis ne prenosi socijalnim kontaktom. Dakle, zagrljaj, poljubac u obraz, obedovanje sa zaraženom osobom, dakle, nema razloga da bilo koga ko je bolestan isključujete iz svog socijalnog okruženja. Dakle, ne postoji ni jedan razlog da ne rešimo ovaj problem. Mnogo hvala na gostovanju, mnogo hvala na ovim pojašnjenjima. Naravno, želimo da imate što manje pacijenata. Svima nama to želimo. Naravno, da bude što više onih koji će se testirati. Ivana Dragojević, predsjednica Udruženja Hronos, bila je naša gošća ovog jutra i pričali smo o hepatitisu C i kako ga se rešiti. Hvala još jedan put. Hvala vam.